Biti ili ne biti? Ići ili ne ići? Ja, ti, on, ona. Ja sam gladan. Ja sam gladna. Ti si gladan. Ti si gladna. On je gladan. Ona je gladna. Ja idem ručati. Ti ideš ručati. On ide ručati. Ona ide ručati. Nisam gladan. Ja nisam gladan. Ti nisi gladan. Ti nisi gladna. On nije gladan. Ona nije gladna. Ne. Ne idem ručati. Ne ideš ručati. Ne ide ručati. Ne ide ručati. Ja ne idem ručati. Ti ne ideš ručati. On ne ide ručati. Ona ne ide ručati. Ne ide. Ne idem. Ne idem. Ne idem. Ne idem. Ne idem. Ne ideš. Ne ide ručati. This is how people usually talk. Ovako ljudi obično pričaju. Ne idem, ne ideš, ne ide. This way you sound more natural. Ne idem ručati. Ne ideš ručati. Ne ide ručati. Ja nisam gladan. Ne idem ručati. Ti nisi gladna. Ne ideš ručati. On nije gladan. Ne ide ručati. Ona nije gladna. Ne ide ručati. Ona ne ide ručati. Ne ide ručati. Vježbajmo sada neke varijacije sa novim riječima kroz negaciju vremena i lica. Neću ići na večeru. Nisam gladna. Trebaš li nešto? Ne, hvala. Dobar tek. Neću ići na večeru. Nisam gladna. Trebaš li nešto? Ne, hvala. Dobar tek. Ja sam gladan. Idem ručati. Želiš li se pridružiti? Da, hvala. Umirem od gladi. Ja sam gladan. Idem ručati. Želiš li se pridružiti? Da, hvala. Umirem od gladi. Nisam gladan. Ti ideš ručati? Da. Idem odmah nakon sastanka. Nisam gladan. Ti ideš ručati? Da. Idem odmah nakon sastanka. On je gladan. Ide li on ručati s nama? Da. Rekao je da će nas sresti
u restoranu. On je gladan. Ide li on ručati s nama? Da. Rekao je da će nas sresti u restoranu. Idem na more ovog vikenda. Stvarno? Mogu li se pridružiti? Naravno. Bilo bi super da dođeš. Idem na more ovog vikenda. Stvarno? Mogu li se pridružiti? Naravno. Bilo bi super da dođeš. Ja nisam gladan. Ne idem ručati danas. U redu. Možda kasnije dobiješ apetit. Ja nisam gladan. Ne idem ručati danas. U redu. Možda kasnije dobiješ apetit. Ti nisi gladna. Ne ideš ručati s nama. Ne. Možda pojedem nešto kasnije. Ti nisi gladna. Ne ideš ručati s nama. Ne. Možda pojedem nešto kasnije. Ideš li na koncert večeras? Ne idem. Nemam kartu. Šteta. Bit će dobar. Ideš li na koncert večeras? Ne idem. Nemam kartu. Šteta. Bit će dobar. Hoćeš li ići sa mnom na večeru? Hoću. Gdje ćemo ići? Idemo u novi restoran. Hoćeš li ići sa mnom na večeru? Hoću. Gdje ćemo ići? Idemo u novi restoran. Nisam išla na more prošle godine. Zašto nisi išla? Nisam imala vremena. Nisam išla na more prošle godine. Zašto nisi išla? Nisam imala vremena. Mi ne idemo na izlet sutra. Zašto ne idete? Biti će loše vrijeme. Mi ne idemo na izlet sutra. Zašto ne idete? Biti će loše vrijeme. On ide u planine svaki vikend. I ja bih trebao ići. Možda odeš sljedeći put. On ide u planine svaki vikend. I ja bih trebao ići. Možda odeš sljedeći put. Ona ne ide na koncerte. Ne voli glasnu glazbu. Razumijem. Ni ja je ne volim. Ona ne ide na koncerte. Ne voli glasnu glazbu. Razumijem. Ni ja je ne volim. Ideš li sa mnom u kino? Ne. Već sam gledao taj film. Šteta. Onda ne idem ni ja. Ideš li sa mnom u kino? Ne. Već sam gledao taj film. Šteta. Onda ne idem ni ja. Ona nije išla na večeru s nama. Zašto nije išla? Bila je bolesna. Ona nije išla na večeru s nama. Zašto nije išla? Bila je bolesna. Ti ćeš ići na more, zar ne? Da, ne mogu dočekat. Bit će zabavno. Ti ćeš ići na more, zar ne? Da, ne mogu dočekat. Bit će zabavno.
Idem na odmor. Doviđenja.